Ćao svima ljudi, ja sam Lara. Ja sam Nikola. I dobrodošli u naš novi video. Danas snimamo What's in my... Snimali smo What's in my hand, ali sad ćemo imat... Dobro, isto je. Zašto mi... Isti samo u Ovako, sad ćemo imat znači povez na očima i svako ima 4 stvari. I... recimo ja njoj dam neku stvar, ona je mora napipat i pogodit o čemu je riječ. I onda možemo napraviti još znači da ona ga mora prezentirati. I na kraju će biti, nadam se, neka kazna. Evo, ajde, ladies first, sad ja. Malo je bolje. Čekaj. Da, ali... Ima nešto hrane. Da, jedi, da. Isprezentiraj. Čekaj. Je ovo onaj... Stavi ispred sebe, Lara. Čekaj, pogodit ću. Nekako smrdi, šta god da je, nisam sigurna. Izgleda ovo nešto od boce. Stavi tamo gore. Ma to je lijeva. Okej, sad možeš skinuti povez. Znala sam da je nešto od fucking boce. Ovo je plastično inače, da... A pije se piva, je li? Ne, to je plastično. 0-0, još. Sad... sam ja na redu. Dobro, okej, ajde, evo. Da, kasnije ćemo. Hek. Oprez da stigne. Ovo je neko... Isto to otvara. Oh my god, da. Oprezno stim. To je ono za prsten. Tako. Dobro, skini povez. Jer je? Ne. Kako to je ponavljam? ruža. Možeš to tako? Dobro, ajde, daćemo ti bod. Ja mislim. Zato što je koliko toliko pogodila. To je inače ruža i unutra je cvijet. Treće. To je moj stik! Da. Je. Čekaj. Samo da se ne prolije tako nešto. Čekaj, što si alergičan? Da. Ispruži ruku, moram ti. Neću. Ajoj, Lara! Šta bi ti bombu stavio? Ne znam. Jesi spremna? Ne. A daj! Oh my god. Ček, stavio si kao. Ne, čekaj. Oh my god! What the fuck? Mak ti to! Je to krema? Ne. Oh my god, ja ne mogu ovo, ja ne znam šta ćeš. Još jedno. Ne! Jesi se predaš? Ne, čekaj. To sapun. Nije. Okej, odustajem. Skini. Tempera. To je bilo glupi. Ne. Joj. Znaš sam ja tako dobila? Nisi, sad kad mi bombu staviš na ruku. Nisam ja tako okrugla. Majtran. Zašto ja imam zelene boje po ruci? Lara, koji faks je radila? Sad ćete vidjeti naj-easy. Da, ovo ću stvarno krvano. Zrak! Da. Kako ćeš ti kaznu dobiti? Pa nije ti to za to. Jesi li ti me dala kondom? Da. Je, rukavica. Ovo se ne vidi, još sam te pitala što donesem. Koji fuck je ovo? Šapanska? Ne. Kako nije? Će biti nešto ako ovo otvori. Da, hoće. Lako za nokte. Da. Najlakša pobjeda ikada. Bring it on. I to isto. Nešto slično. To za trepanice. To je konačan odgovor. Ne, to je isto. Nije. A? Nije. Probajte. Pa normalno da hoće.
Kako? Je to... To ti je TikTokov šminka. To je lak. A dobro je. Miriši. Jo, easy. Cvjetić. A glupo je, ja nisam znala da treba tako. Auto. Da. Ne sviđa, ja bi ovo. U tome je stvar, jer glup si. Isuse, kako si zamagljen, ako da si nisi u fokusu. Lara, fokusiraj se. Ako želite rukavice koje su dirali Nikola, jo, nazovite. Ne tako. Kazna, Lara. Lara, kaznica. Znam što će biti kazna. Da, ja moram izabrati jednog iz tvog imenika. Dobro. Da ti nazoveš tu osobu i da joj kažeš šta ti ja kažem. Zovemo Zoju, je li ona gleda naše videa? Da. Biće zanimljivo. Da si mi polomila kameru da sam ti dao i da ne znaš kako da mi kažeš. A može. Zoja, di si? Znaš ko te zove? Htjela sam te nešto pitat, mislim glupo mi je malo jer ne znam kog bi pitala, a glupo je, kužiš, jer imam jedan problem, a ne znam ga riješiti. Je to neki prank, Lara? Ne. A Bog te, nemam vremena sad, moram učiti engleski, znaš da sutra pišemo. A šta? A uglavnom, vezano je za snimanje, Nikola mi je dao kameru da snimam, rekao sam ti za srednju školu nešto. I meni je malo pala ta kamera i malo mi se objektiv sa strane polomio, a nova je kamera i glupo mi je, kužiš, ne znam. Da. Zašto? A Bog te. A dobro, onda ću zvat na ta, ne znam kog ću zvati jer glupo mi je, ne znam šta da radim. Mislim, tvoja mama ima takvu kameru sličnu pa me interesira, ne znam, kaj da napravim. Pa da, ali kužiš, on je sad nabavio kameru, imamo sad 2 kamere, tako da je on meni dao jednu. Da. Lara, znam te puško da si pista bila. Kakvi su ovo prankovi? Neki videa? Lara. Halo. Laru. Halo. Ponosni, Eto, sad si u videu. Ajde, čao. ćemo promovirat njen Instagram. Ajde, kako se zoveš na Instagramu? Zoja_Nekić. Ok, evo stavit ćemo deskripciju i tu na ekran, tako da posjetite. Ajde, čao. Snimit ćemo još jedan video. Da. Gdje ćemo prankat ljude. Tako da možete očekivati taj video ubrzo. Ostavite like na ovom videu da se... Da Nikola sad već jednom izgubi. Što se neće desiti. Ostavite like i pretplatite se na kanal. Stvarno bi nam puno značilo i eto. Hvala vam što ste gledali, vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav! Ćao!